veliki vrhovnik će mi podariti sva... Otkud ti ovdje? Došao sam da nadgledam ovu operaciju. Mogu ja to i sam. Ja ne mogu. Ništa, ajde. Pera će biti moj. Pa ne, Pera će biti moj nakon što ti iseraš sve ono što imaš. Ovo sam čuo jako. Gospodaru, uspostavili smo direktnu vezu sa MDPSD... Gospodaru, uspostavili smo direktnu vezu sa MDPS beta demolatorom. Zašto si kik Modulator, demolator, modem. Modulator, demolator. Demodulator, da, izvini. Modulator, Demodulator, da. Gospodaru, uspostavili smo... Linker je na 100%! Ovo sam usao! Jaj, pa mi nismo obratili pažnju na tekst. Što? Za ono... modulator, deemulator sam pogrešio. Jesi. Znamo. Pa što mi nisu ustavi? Pa što je bilo dobro. Što je bilo smešno? Dobro. Znači to da ne ponavljam. Ne. Okej. Gospodaru, transfer podataka je izvršen. Emulator emulator. Dobro. Gospodaru. Ja sam skraćujem. Gospodaru, koliko ima sati? Sljedeći će samo da pogleda na gori gotovo. Da. Čekaj. Dobro. Isprve. Malo glasnije i malo... Dobro. A šta svi dajete nam? Kaki je to način? Pa ja sam ovdje naplaćen. Ja već 3 mjeseca ovdje radim, meni niko ne da platu, meni nije ovdje jasno, jebali vas i bete i oni gama i dičke materine, onda ja tamo preko U planine. Ovdje ja da čuvam ulici kod Pere Bodenu, kurac. Dobro, ajde sad. To možda i upadne u video. Mislim to je snimljeno. Pa da. Gospodaru, transfer podataka je uspešno. Evo mater, uspešnu! Čekaj, ajde, ne smije se. Ma nisam rekao transakcija. Gospodaru, transfer podataka je... Pazi, otić smo manje snimali. Da, jebote. Znaš koliko su se patili sa otićem? Gospodaru, transfer podataka je... prosleđen! Gospodaru, transfer podataka je izvršen. Modulator, demulator je uspešno usmeravan. Gospodaru, transfer podataka je izvršen. Modulator, demulator je... Zašto si odvojio biomaterije? To se spojeno piše. Onda spojeno kaži! Pa posle ja kad budem biomaterije, hoćeš mi poslije jebati zbog toga, jel? Jel ti znaš kako sam ja pisao taj tekst? Srpski jezik. Jel ti znaš kad sam, ja sam taj tekst pisao svaki... Pre osnovne škole, jel? Pre osnovne škole nije pre osnovne, nego je u 1 ujutru do 4 ujutru pišem tekst. Misliš da ja obraćam pažnju na jebenu gramatiku? Komu jebe mater? Bitno je da znaš šta trebaš da kažeš, nije bitno kako je napisan. Lepo ti rekao čovjek, jebote srpski jezik slovo po slovo. A ima ih samo 30. Ajde. Dobro, bacit ćemo i glagole, ajde. Može? Ajde. Odavno. Digitalizovali su ga. Pere je meta i... Jebote, ja tamo nešto da kažem ti... Pa objašnjavam, izvini. Okej, ja se stvarno izvinjam. Moja greška. Puši kur. Ispričavam se. Ja se izvinjam. Događat ću ti sad taj, neće biti žal. I sa ovom Karinom ima da te gađa. Nije moje ni jedno ni drugo. Ni treći.
Malen! Protokol 32 MB izvršen. Zašto se me mahidom u pogledu u kameru? Pa ne sedi niže. Kao da reklamiram. Protokol 32 MB izvršen. Pa tako je dramatičnije. Okej. Može. Će biti glupu pičku materinu. Ne, ipak ću gledati gore. Umiješao ova dva. Vidi, ne mora da bude od reči do reči tamo. A da, ali da ima nekog smisla jebe u mater. Čekaj. Da ima nekog piva, jebem u mater. Jevi ga. Dobro. Runda 2, udri. Protokol 32 MB je uspešno izvršen. Gledam ti mater. Dobro, ajde. U toku je transfer biomaterije. Nastavi da kucaš, jebem te ja. Šta si se ja zaglavio? Gdje? Gotta go fast! Nameštam temu. Što se tiče ovog Atarija, on je bio On je bio najbolji dasa na svetu. Potpuno sasvim najveći dasa na svetu. Da. Što se tiče ovog računara, Atari... 1040 ST je bio najpopularniji u Evropi, ajde. Jel 1040 ili 1040, kako su ga zvali? Otko zna kako su ga zvali, nije bio novi. Commodore imao pa PC. Pa dobro, ali nisu ga zvali kao... Svaki Atari bio Atari. Pa dobro, da, ali nisu ga zvali kao Nokia 3310, 1040, znaš, mislim. Okej, ajde sad. Pa da li je moguće? Ja, je moguće. Izgladan. Čekaj. Pojedi Snickers, budi sav svoj. Da. Okej. Jebi ga. Morat ćemo da uzemo teglu i da ubacujemo po 10 dinara svaki put kad naš setiš tekst. Čekaj, ja da ubacim u teglu. Pa ti još se setiš tekst. Ti hoćeš da ja bankrotiram. Ja ću da ubacujem svaki put kad uđem u kadar. Vidiš, nije Da loš. skupimo pare, kupimo ostatak opreme. To ti u stvari nije toliko loša ideja. Jebi ga, nešto mora se raditi. Ali bi se nakupilo para, Strašno. Okej. Jebi ga. Što se tiče ovog računara, Atari, piše mi ovdje, ne mogu da pročitam, evo te koji mi kurac. Ajmo, Ratari 1040. Ratari, da. Ratara, ajde. Što se tiče ovog računara, Atari... Koji ono beše, majko moja. Koji beše, da. Sad ne mogu se setiti, da. Džaba što mi piše ovdje. Okej. Što se tiče ovog računara, Atari 1040 ST je bio izuzetno popularan u Evropi. Pa, samim tim je bio i popularan u Jugoslaviji. Da. Okej. Što se tiče ovog računara, Atari... Ko je meni kurac? Zar je moguće? Sam debil. Dobro, čekaj. Ajde, polako. Sjeti se Super Marija. I on je 1001 put pokušao da pređe nivo da spase princezu. Legenda kaže da je uspeo, ali to nije nikad dokazano. Ajde, možeš ti. Ona jadna prva provalija. Toliko Marija izgubilo život u toj provaliji. Nije humano, uopšte prema Marija. Da, inače imaš sliku za tu provaliju, ta prva provalija.
Gomilu Super Mario. Ej, joj. Haos. Ali nema nijedan Luigi. Ima jedan. Jedan? Da. Ima nekoliko Marija koji su preživeli, ali su postali kanibali. Aha, totalno polupana slika. Sad, da, samo da promašim rasvetu. Pa imaš kutiju šta ima da... Moram da bacim, gađam Aha. metalca koji je upao. Da, čime ga gađaš? Papuč. Pa čime bi drugo? Praviš puč. Papuč. Papuč. Da, jes. To dobijete kad igrate ovako opustošene. Znaš što je naglasak? Opustošene! Ti sunce, nisam nikad bio u Nišu, a pričam ko oni. Kako nisam bio u Nišu? Kad sam ja? A ekskurzija? Nisam ja. Nisi išao? Ne. Što si izbjegao ekskurzije čoveče, pa mogu se putiš po cijeloj zemlji. Putovao sam, ali... Nisi mogao. Putovao sam ja, ali nisam nikad išao u Niš. Nisi vidio cijel put? Ne. Jebi ga. Što jednom sljedeći vikend u nedelju na Rusu. No. Ne vidiš Niš čoveče. Okej. Šta ima? Niš. Niš. Da. Okej, ajde sad, nastavljamo. Nismo ni prekidali. Ajde 1000 mu ćevapa, oladi mi se pirinač. A, u pičku mate. Making of. The food. Sad se sve... Samo čekam kad će sve da padne. A neće, to ja pekao. To je zapečeno. Da. Pratiš. Paradise, ti viš, crticu sam stavio. Crticu. Aha, para, daj. Dobro, okej. Ne, mislim, to ti je od YouTube-a, poruka njima. Da. Para, daj, okej. Sad sam skontao, okej. Da, debil sam. Okej. Ludos. To ću ja urediti posle. Sredi. Ušao si u kadar opet. Nisam prc. Bogovi heavy metalu su me štitili od ulaska u kadar. Da, ajde. Nema veze, osvori dum, ajde. Oprošteno ti je. Ali on ide... MIDI, to ti je skraćenica za music i Nešto drugo. interfejs. Upadanje je okej. Sačekaj malo pre nego što se razdereš, malo filmski, onda odradi svoje, razgovorite kao da si išao na časove horskog pevanja i onda lepo film kulturno kao svaki metalac zatvori vrata. Daj mi pivo. He wants beer! He will get beer. Here is your beer, sir! Da. Samo da idem nekako da ga... Da, ovdje se ne vidim. Yes, but now it will be heard. Dobro da je zvuk bio isključen. Cheers. Cheers. Slayer! Tu na pločici. Bolje na pločici. Napravi sam ti sranje. Sad ćeš početi šenati, tamo uđeš u kupatilo i tamo pored WC daske ti je... sve stavi u tamo na pločici. U baru, a? Da. Znači uđi u kupatilo i sve će ti biti jasno.
Slobodno ga natopi da se zove, da se ne lepi. Zar nije cilj dotle prsko? Jeste. A joj. Jeste. Slayer! Metalac ti je očistio hodnik. Šta bi drugo metalac radio? Pio pivo. Jebi ga, morao sam da kažem, sve se snima. Ajde, bakterije se isprazne. Pa dobro, to je to, manje više. Uopšte nisi morao ovo da snimaš, ali znam da voliš.